A ja ću da basujem. Ajde. Pa kako, na koju stranu ti stojiš? Stani malo. Može. Za Beograd, firmom Krstić, sunce Ne znaš reći. ne znam. Jebu me žice, raštelovan sam. Jeba ću ti mama kod na TikTok meću. Dosta! Smorio sam se, brate, više. Treba se poklonimo. Ma bre,